Prvo što ću raditi, skuvat ću kilogram belog krompira. Sipat ću vodu da prekrije krompir. Poklopit ću šerpu i šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću krompir do gotovosti. Krompir se skuvao i sada ću ga izvaditi iz šerpe. Krompir prebacujem na pleh obložen pek papirom. Krompir neću ljuštiti, samo ga ovako sad pritisnete sa čašom. Posolit ću krompir i naravno krompir pre kuvanja dobro operiti. Premazat ću krompir sa maslinovim uljem. Krompir nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni 15 minuta da se lepo zapeče. Pripremit ću sada dresing. Treba mi jedna glavica crvenog luka koju ću iseckati sitno. Iseckala sam luk i sada ću iseckati jedan opran krastavac. Iseckala sam krastavac i treba mi jedna manja vezica svežeg peršuna. Sjedinit ću sastojke, u činiju sipam seckani krastavac, luk, peršun, kašičicu mirođije, usitnit ću jedan čen belog luka, ,300 grama grčkog jogurta, dodat ću 2 supene kašike majoneza, 1 supenu kašiku senfa, soli, bibera po ukusu i dodat ću sok od pola limuna. I sve ću promešati. Krompir je gotov i sačekat ću da se malo prohladi. Krompir se prohladio i sad ću ga ovako odvojiti od papira. I krompir ću sipati u dresing. Pa ću sve promešati. Ovo je jedan od najlepših načina na koji sam pripremala krompir. Vi probajte, napravite i ostavite mi komentar da znam kako vam se dopada. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!